Predsednik Aleksandar Vučić čestitao je Ani Brnabić na izboru za predsednicu Skupštine Srbije. Najavio je da će danas saopštiti nove podatke o istraživanjima javnog mnjenja za beogradske izbore, te je naglasio da razlika u korist naprednjaka nije više samo 5%, nego je značajno veća. Objavljeni su i zvanični rezultati izbora u Rusiji. Putin kaže da je podrška građana važnija od izborne pobede. Sjedinjene Američke Države predale su Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija nacrt rezolucije kojom se poziva na trenutni prekid vatre koji je povezan sa oslobađanjem talasa u pojasu Gaze. To je izjavio Antony Blinken. Ove i ostale vesti iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe komentarišem sa Markom Matićem, direktorom Centra za odgovorne medije i Dejanom Bukelićem, glavnim urednikom Srpskog portala. Dobro jutro, hvala. Juče smo se i mi dotakli ovde sa stručnjacima ove teme oko nuklearne energije. Pokušali smo da saznamo jesmo li spremni, u kojoj meri jesmo, šta nam fali osim para, a izgleda da je i to što fali osim para mnogo važnije. I evo, predsednik je rekao juče šta se pričalo na tom samitu o nuklearnoj energiji i kaže trebala bi nam ta 4 modularna reaktora, jel? I to košta oko 8 milijardi. I sad nije samo što košta 8 milijardi, veliki problem je sve ono što prati to. I da li možete da zamislite Srbiju u narednih 15 godina, ajde ako uzmemo da prema procenama nekih stručnjaka treba od 9 do 11 godina da se to napravi, možete li da zamislite i trebamo li da zamišljamo takvu Srbiju? Pa ja mislim da je nuklearna energija nešto bez čega prosto neće moći da se živi u budućnosti. Ja nisam stručnjak za energetiku, ali izvori energije su sve ređi, sve teže se dolazi do energije, tako da prosto to u nekom trenutku vjerojatno neće biti ni pitanje izbora. Ja mislim da će kod nas biti najveći problem objasniti ljudima šta je to. Zato što, evo, malo pre smo pričali o tome, ljudi to poisto većuju sa Černobilom. Vi sad, vi kad kažete reč nuklearna energija, odmah misle da će nešto eksplodira. Kad kažete reč nuklearno, asocijacija su vam Černobil, svi ćemo da postanemo, svi ćemo da budemo ozračeni, umirat ćemo godinama, rakovi, čuda. I druga asocijacija je Hirošima, Nagasaki, atomska bomba, ona pečurka i tako dalje. Mislim da je nuklearna energija mnogo više od toga. I ako se, ponavljam, ograđujem se, nisam stručnjak, ali mislim da sam često čuo to mišljenje da je to, da kažem, suštinski i najbezbedniji, recimo te nuklearne elektrane, da su najbezbedniji način proizvodnje energije, da to što se desilo u Černobilu, to se ne dešava. Dobro, ali imali smo 2011. to je najskorije. Mislim, mnogo češće se dešavaju havarije u nekim drugim izvorištima energije. Ali razmere, posledice su daleko. S tim što su posledice daleko veće, to vam je kao i sa avionima. Znači, avion je suštinski najbezbednije prevozno sredstvo, samo kada se desi avionska nesreća, niko ne preživi. Kada se desi nesreća u vozu, ne poginu svi kao u avionu. Tako da je, mislim, kako vam kažem, ceo život, sve što radite u životu nosi sa sobom određeni rizik, ali u tom smislu mislim da su, kada reču o nuklearnoj energiji kao i o avionima, procentualno rizici najmanji. Dobro, i rekao juče ekspert za to Bubnjević, profesor Bubnjević koji je bio ovde, da od te jedne tabletice, pločice, kako god da je nazovemo, možete da zagrevate celo domaćinstvo tokom jedne godine. I ovo što smo i čuli sada, i on se slaže s tim, ali kaže, ako se radi na način kako treba se radi, tu je rizik minimalan, ali problem je što mi nemamo kadar koji bi radio na način kako bi trebalo da se radi. I sad, da kažemo, ok, nabavit ćemo i tih 8 milijardi i krenut ćemo da gradimo. Šta ćemo s ljudima? Koliko nam treba da njih? Vi kada ste rekli malo pre, sad ste izgovorili ime profesora cenjenog, setio sam se ja sada, razmišljao sam gde ste našli eksperte u Srbiji za nuklearnu energiju.
Mi smo posle Černobila, još bivše Jugoslavije, Černobil se dogodio 86. a 89. je donet taj takozvani moratorium na upotrebu nuklearne energije i mi od tada nismo ni školovali kadrove za tu vrstu, da kažemo, eksploatacije u energetici i proizvodnje, tako da mi danas imamo veliki problem nedostatka kadrova. Ima nešto malo kadrova u institutu u Vinči, ali to je sve. I imamo u inostranstvu neke ljude naše koji su školovani za to. Vi ste malo pre rekli da bi se izgradili, dakle, ti modularni nuklearni reaktori, da bi se oni instalirali, čitava infrastruktura da se postavi, treba 9 do 11 godina. Ali da bi se odškolovali kadrove, treba vam najmanje 10 do 15 godina. Da biste počeli da radite to, znači morate da imate već kadrove. Ili da ih uvezete od nekuda, što je gotovo nemoguća misija, jer ti ljudi su već upošljeni i teško da ćete naći na tržištu radne snage u inostranstvu, bilo gde stručnjake koji mogu. Dakle, vama treba da odškolujete jednu generaciju, to je 5 do 10 godina, da bi stigli do statusa doktora, profesora, da mogu da školuju nove nuklearne fizičare. Dakle, treba vam bar 15 godina, plus ovih 10 koje ste rekli. Dakle, to je već daleka budućnost. Da li mi imamo 3 decenije da čekamo? Ja mislim da nemamo. A šta ćemo raditi? I, dakle, kažem, našli smo se u velikom problemu zato što to nismo rešavali ranije. Zato i sada, ja slušao sam juče pažljivo šta je predsednik Vučić rekao, da mi sada moramo da objašnjavamo narodu. Ako se ovo bude svelo na još jednu od onih rasprava gde će svako moći da kaže svoje mišljenje, iako nema pojma o tome, kao što smo imali rasprave o vakcinama, mi nećemo daleko stići. Znate, ljudima treba reći jasno, kao što je Dejan malo pre objasnio, izvesni rizici postoje, oni su minimalni. Dakle, vi za preko 70 godina korišćenja nuklearne energije imate dve ozbiljne situacije koje su naškodile lokalnoj sredini, dakle ugrozile su lokalnu životnu sredinu. Pritom što je ova iz 2011. uzrokovana prirodnom katastrofom. Tako, prirodnom, a ova je bila u pitanju greška u sistemu i ljudska greška. Dakle, za 70 godina imate dva slučaja. Sadašnja nuklearna tehnologija je mnogo bezbednija, mnogo se više zasniva na elektronskom, dakle, nema ljudskog faktora. Ljudski faktor gotovo da ne igra nikakvu ulogu u samoj kontroli sistema. Potrebni su vam stručnjaci za postavljanje i za eksploataciju, ali sam sistem je toliko elektronski, dakle, napravljen da gotovo nema prostora za grešku. One koliko je postojala nekada, sada je svedena, sada je stotinama puta manja. Dakle, postoji minimalna. Ali sa druge strane, dakle, to je rizik sa kojim se suočavate, sa druge strane, ono što je izvesno, da nećete imati struju. Ako se nastavi ovakav porast potrošnje električne energije i kroz industrializaciju, ekonomski razvoj, kroz veštačku inteligenciju, ali i domaćinstva troše, jer sve više imate uređaja, sve više struje trošite, izvor energije koji imamo, pretežno je to sada ugalj kod nas, to nije nešto što je neiscrpno, to će biti sve skuplje i sve teže. I dražit će nam sve veće takse. Tako je, sve takse, kažem, bit će sve skuplje. Dakle, izbor nam je da mi nećemo imati dovoljno struje za potrebu koju imamo. Dakle, ljudi, izbor vam je jasan. Ili ćete da prihvatite rizik nuklearne energije, ili prihvatite život bez struje, tipa 6 sati dnevno ćete biti bez struje, pa da vidim ko će da pristane. Kažem, dilema je toliko jednostavna da mi nemamo vremena za neke duboke filozofske rasprave. Ali ipak bila je i praksa u svim zemljama koje imaju gradnju reaktora da se stanovništvo ipak izjašnjavalo o tome da li želi u svojoj blizini da oni budu izgrađeni. A to je zato što su ljudi, ja mislim, prosto ljudima treba objasniti ovo što je Marko rekao i biti iskren u tom smislu. Ali mi imamo problem u Srbiji što očigledno imamo vrlo razvijen taj neki, da kažem, ludistički pokret. Znači, to je pokret ljudi koji se protivi bilo kakvom napretku. To je sve počelo sa ovom pričom oko litijuma. Oni su, taj pokret je iznedrio i svoje političke predstavnike koji su takvi kakvi su, Ćuta i tako dalje. A i onda je to krenulo i dalje i počelo da ide ka, da kažem, krajnjim krajnostima. Oni se sad protive izgradnji bilo kakvih rudnika. Imali smo čak i neke izjave, oni se protive izgradnji pruga. Znači, to vam je potpuno, znači, to su kao, baš kao što je Ned Ludd u Britaniji, po kome to taj pokret dobio ime. Oni su spaljivali mašine zato što su mislili da će to, ne znam, ugroziti nešto. Imali smo to i u Beogradu. Ljudi su, kad su se pojavili automobili, pa bila je kampanja da
je to zlo koje ubija ljude. Okay. Mislim, ali to je, da kažem, to je kod nas, znate kako, nisu ove naše zelene stranke, nisu to stranke, one jesu nastale negde po uzoru neke zapadne stranke, znači, ali njihova politika je neuporedivo. Jasno, ali vidite, radikalnija od... Ali nije vam ni Evropa tu bila jedinstvena, ne znamo kako će se promeniti posle ovog samita juče. Vi imate Francusku koja zagovara, imate Nemačku koja je ugasila sve što je imala svoje. I tu je negde bilo otprilike 13-13 zemalja dobro, dopre ovog samita. Zato je organizovan, da kažem, taj samit. Znači, nema nikakve dileme da rizici postoje, ali ovo što Marko kaže, znači ja mislim da je to u nekoj doglednoj perspektivi izbor vrlo jasan i to je pitanje da ne, ili ćete imati struju. Jeste vidjeli juče nagove šta je politike Nemačke da će se menjati u tom pravcu? Pa ja sad, ne znam, gledajte, znači sad je politika u Nemačkoj, je generalno politika... Ima druge muke, ima druge muke, teško je sad proceniti. Mislim da realno Nemačka trenutno ima vrlo slabu vladu, vrlo slabog kancelara. Tako da mislim da Nemačka u ovoj situaciji i pod ovim kancelarom i pod ovom administracijom vrlo teško donosi bilo kakve odluke. Tako da, da. Ono još što se spočitava kao mogući problem, jeste i završavamo sa ovom temom, jeste čuvanje tog nuklearnog otpada. I neko će reći, pa čekajte, mi nismo ni sa ovim običnim godinama znali da se izborimo, muku smo mučili, šta ćemo sad radimo s nuklearnim? Ako dođe jednog dana u perspektivi do toga. Tako, vidite, kada pričamo o otpadu, sad ste dobro rekli, mi ne možemo se izboriti sa običnim otpadom, ali baš zato što nemamo razvijenu svest o opasnosti tog običnog otpada, zato ga i bacamo svuda i vidite i pored puta, vidite reke, na šta nam liče, kakav odnos imamo prema prirodi, čak pravimo deponije na nepristupačnim terenima, divlje deponije. Baš jedna žena iz Irske koja je obilazila Srbiju, koja je iz nekog ekološkog pokreta i rekla, nigde nisam videla čudniju pojavu. Dakle, na najljepšim prirodnim mestima koja su nedostupna, vaši ljudi dolaze, znači urade ogroman napor, učine da bi napravili deponiju tamo. Znači, to je deo, ajde kažemo, čak i nekog našeg mentaliteta i neodgovornog odnosa prema prirodi, ali s obzirom da je ovo potpuno druga vrsta otpada i da kako imamo mi negdje u genetskom kodu uređeno koliko to opasno, sjetimo se one priče koju je odlazeća ministarka Grujičić forsirala oko osiromašenog uranijuma, koji by the way nije ni bačen na teritoriju centralne Srbije, već na Kosovu i Metohiju, u okolini Podujeva i Uroševca. Dakle, mi i danas verujemo da se u Srbiji oboljeva od osiromašenog uranijuma, da je povećana stopa oboljevanja od kancera od osiromašenog uranijuma koji je bačen na teritoriju Kosova i Metohije. Dakle, imamo mi negde... Pa je li ili nije? Ona je iznosila podatke. Ma, iznosila netačne podatke. Ona potpuno, znači, naša vojska je tačno skenirala 98% uranijuma osiromašenog je bačeno kod Podujeva i Uroševca. Jedina lokacija na teritoriji centralne Srbije je brdo Sveti Ilija kod Vranja. Dakle, i to je nešto malo samo, zanemarljive količine. Dakle, od uranijuma u Podujevu ne oboljeva se u Beogradu, nemojte da se lažemo, ali to je već druga priča. Dobro, druga tema. To je njena lična neka tema i samo promocija i neću sada da ulazim u to, ali... Dobro, a i nećemo, nije ni ministar. Tako, nije sada tema. Ali kažem, ta cela kampanja nama duboko urezala strah od uranijuma i od nuklearnog otpada. E, upravo zato ubeđen sam da ćemo tu pokazati mnogo viši stepen odgovornosti i svesti da nećemo nalaziti tu vrstu otpada, figurativno sad pričam pored puta, već da će to da se radi na odgovarajući način. Vidite, mi imamo u Srbiji sada, dakle, imamo dve opcije. Sećamo se kada je otpad iz nuklearnog reaktora centra istraživačkog u Vinči transportovan je u Rusiju. Rusija ima odgovarajuće uslove za čuvanje i skladištenje tog otpada. Dakle, nismo ga mi ostavili u zemlji, već je tamo. Dakle, to bi se čuvalo pod strogo, naravno, to ima svoju cenu, košta skladištenje, ali ako bismo razvili unutar zemlje, kažem, ima mnogo i napuštenih rudnika i mesta, čak i koja su potpuno nenaseljena, gdje bi moglo veoma strogo čuvanim i kontrolisanim uslovima, dakle, da se taj otpad skladišti bez ugrožavanja pre svega ljudi, ali i životne sredine u okolini gdje se on skladišti. Dakle, nije to ne reši problem. Osjećali vi komotno da nam bude ovdje, recimo, na domak 10 km, 15 od Beograda nuklearka? Nuklearne elektrane? Pa da, reaktor, šta god.
Po principu ti modularni, ja ne znam kako se, gde se smeštaju modularni, to je sasvim nova tehnologija s kojom mi nemamo iskustva, nismo mogli mnogo ni da čitamo o tome, ali kažem, s obzirom, znajući prirodu kako to izgleda, to uglavnom nije u blizini velikih gradova, dakle uvek se vodi računa i zbog procesa hlađenja da bude, dakle, pored nekih rečnih tokova van naseljenih mesta i što udaljenije od velikih gradova, baš zbog tog minimalnog procenta rizika, ako se nešto i dogodi, da bar nemate katastrofu u smislu velikog broja izgubljenih ljudskih života. Dobro, ajde pređemo na drugu temu. Konačno smo, jeli, parlament, jeli, izglasali ko će biti na čelu parlamenta. Ana Brnabić, dobro svi to i znamo, i velika se prašina i buka dikla oko toga da li ona treba da bude ili ne. Vidjeli smo kako se ponašala opozicija u parlamentu. I sad imate, Kurir piše... čvrsta ličnost, reformatorka, analitičari kažu Ana Brnabić unaprijedit će rad parlamenta. Na osnovu čega su ove tvrdnje ovih analitičara, a na osnovu čega su i bila osporavanja opozicije? Pa, osporavanja opozicije su pre svega iz njihovog, da kažem, ličnog odnosa prema Ani Brnabić i percepcije Ane Brnabić kao jedne od najbližih saradnica predsjednika Vučića. Tu nema nikakve dileme. I oni, opozicija Anu Brnabić ne voli zato što ona uglavnom govori jezikom koji podrazumeva iznošenje dokaza i argumenta. Vi se sećate, ona je i sad u ovoj skupštinskoj raspravi, kad god je govorila, ona je držala neki papir u ruci i tako dalje. Mislim da to prilično iritira opoziciju i izaziva kod njih iracionalne reakcije, uvrede na njen račun. Ona je pretrpela prethodnih dana veliki broj uvreda u medijima koji su naklonjeni opoziciji. To treba reći, ja sam to pratio. A zaista se radi o osobi koja ima veliko već političko iskustvo i sigurno može da unapredi rad parlamenta, i mislim da ima tu vrstu odlučnosti i odsečnosti da drži situaciju pod kontrolom, pošto ovaj saziv parlamenta će sigurno biti jedan od najžustrijih, i ona je tu demonstrirala, da kažem, i u prvih sat vremena nakon što je sela. Ali opozicija je upravo zamera to što kažu da nije bila dovoljno čvrsta ni dok je ova tri mandata 7 godina vodila vladu, da je bila u senci predsjednika. I ajde prvo mi odgovorite to, i onda meni uopšte nije jasno, evo sad kad gledate ovako laički, sa stanovišta onoga što priča opozicija, pa onda je mnogo više trebalo da se digne prašine kad je Orlić bio izglasan za predsjednika nego na Anu Brnabić. Pa što se tiče rezultata... Mislim, ako uopšte stoji išta od toga kao argument. Mislim, treba da pogledamo rezultate vlade koje je predsjedavala Ana Brnabić, i treba da pogledamo rezultate opozicije koje je predsjedavao Dragan Đilas, da se tako izrazim. Rezultati su sve. Znači, Srbija je za ovih 7 godina ostvarila zaista veliki ekonomski napredak, napredak u IT sektoru posebno, koji je, da kažem, negde posebna, gde je Ana Brnabić dala veliki doprinos, da kažem, mimo toga što, da kažem, ona radi u saglasju i deo je, da kažem, zajedničkog tima sa predsjednikom Vučićem i ostalim članovima vlade. Rezultat opozicije u prethodnih 7 godina je poražavajući po njih, ponižavajući po njihovo biračko telo, tako da mislim, prosto tu treba gledati rezultate. Ja ne vidim da će bilo kakvog efekta na Anu Brnabić imati to što opozicija o njoj misli. Ona odavno zna što opozicija o njoj misli, mislim da se ona na to ne obazire, tako da njihovo je legitimno pravo da nju po svakom osnovu napadaju, ali ja verujem da će Ana Brnabić biti odlična predsjednica Narodne skupštine. Marko? Pa, kao što je Dejan rekao, njihovo legitimno pravo da napadaju, ali ja mislim da je potpuno nesporno legitimno pravo vladajuće koalicije, odnosno stranke ili koalicije stranaka koje obezbede većinu u skupštini, da imenu izaberu svog kandidata. Dakle, ne vidim ko to ima pravo da osporava. Video sam da su iz opozicije zamerali, između ostalog, pored raznih ličnih i političkih zamerki
na račun Ane Brnabić zamerili su to što ona nikad nije bila poslanik i kao nema iskustva da vodi skupštinu. Pa čekajte, ni formalno ni suštinski ne postoji uslov u smislu kvalifikacija. Prvo, za izbor poslanika nigde ne piše da poslanik možda bude samo neko ima već iskustvo u parlamentu. Pa jer tako ne bi ni došao u parlament. Ne bi mogo dođe. Druge strane, za izbor predsjednika parlamenta i potpredsjednika nigde ne piše uslov da je kvalifikacija, da on ima određeno iskustvo u parlamentu, da je tu 2, 3, 5 godina, da bi mogao da vodi parlament. Dakle, ne postoji formalni uslov da ima iskustvo u tom smislu, ali ni suštinski. Da kažemo da je ona politički neiskusna osoba, Ana Brnabić od 2017. na čelu vlade Republike Srbije ima veliko političko iskustvo i dakle, ono, ako je mogla uspešno u najtežim vremenima, u vremenima korone, ukrajinske krize, krize koja je ovde veštački izazvana oko litijuma, u teškim međunarodnim okolnostima, pregovorima oko Kosova i Metohije, ako u tim uslovima uspevala uspešno da vodi vladu, pa mnogo je, ako hoćete, jeste veći dnevni napor da vodite sednicu parlamenta s obzirom na... Moći će da obuzda i ćuti. E, s obzirom na atmosferu koja se tamo vodi, koja se tamo kreira, ali kažem, ako uspela da obuzda koronu, moći će i ćutu. Ćute manji problem od korona. Dobro, i sad ovo što smo pričali i kad ste rekli malo pre, vidjeli ste šta je 7 godina radila opozicija. Pa ne 7, mnogo više. Dobro, da. Ali ajde gađamo s ovim periodom kad je Ana Brnabić bila premijer. Dobro, i sad radila je opozicija, bila je vrlo aktivna, na kakav način, to ćete sad vi reći kako vidite, i posle izbora. I očekujemo to obraćanje predsjednika gde on ima nove podatke i kažu da to što je radila opozicija narod neće nagraditi na sljedećim izborima i da taj procenat sada, ta razlika više nije 5, nego je mnogo veća procenata. Pa evo ja bih, znači sad, volio bih kad bi to moglo da se izmeri, ali sigurno negde ima neku, da kažem, mernu vrednost. Kako je na rejting kompletne te liste uticalo, na primjer, obraćanje Miloša Parandilovića profesoru Radenoviću, predsjedavajućem Skupštine? Znači, to je onaj mladić koji je profesora nazvao Mapetovcem, obratio mu se na ti, sa stari, prosto sve uključujući njegove, da kažem, facijalne ekspresije, gestikulacije sa nekim pretećim prstom. Ja sam duboko ubeđen da su, ogromna većina ljudi u Srbiji su pristojni ljudi, čak i birači te koalicije, i kada vide tako nešto, to sigurno toj kompletnoj koaliciji umanji rejting. Ali to je samo, da kažem, jedan slikovit primer. Sve što su oni radili i ovih dana i u periodu posle izbora su radili u korist svoje štete. U tom smislu je dobro da, makoliko mučne bile ove scene iz Skupštine, da to ljudi vide. Znači, to vi kada odete i bukvalno, to je bukvalno krađe toalet papira, znači vi ukradete toalet papir iz WC-a i onda ga bacate po Skupštini, lupate, zviždite i tako. Znači, to je sve legitimno političko delovanje, ali ono ima svoje posljedice. Ja mislim da će ono u ovom slučaju imati velike posljedice po onoga ko na taj način politički deluje, a ne na onoga protiv koga se tim sredstvima deluje. Ali to je samo, da kažem, deo nečega što ja mislim da oni u ovoj situaciji prosto nemaju izbora, nego da pribegavaju različitim vrstama nasilja, da pozivaju na nasilje. Jer ovo jeste nasilje. Od ovog verbalnog, poput Parandilovića, do ovog, da kažem, simbolički, fizičkog sa ovim toalet papirom. Dobro, ali zašto su oni to radili? Oni prete da će sprečiti održavanje izbora. Pa ne može reći da se dobije i a što ne može, ako kažete sad to je legitimno političko delovanje. I bacate toalet papir, i ako je to argument, znači pa Ana Brnabić bi bila vrlo loš predsjednik Skupštine kada bi reagovala na tu vrstu pritiska. Dobro, pa ja vas pitam kako bi trebalo da reaguje. Evo, šta je... Reaguje po ustavu, zakonu i poslovniku. Ona je tako i reagovala. Gledajte, znači mi imamo... Evo ja ne znam, a šta kaže poslovnik? Jel sme u takvoj situaciji da im da reč ili ne sme? Jel može ili ne može? Jel sme, ne sme? Kako se to sad definišeš? Znači njena je odluka kada nekome daje reč i njeno je pravo da tumači poslovnik. Oni imaju pravo da se pozovu na povredu poslovnika i tako dalje. Mislim da je u toj situaciji apsolutno bilo sve kompletna procedura ispoštovana. Ali naša opozicija ima problem što za njih zakoni i procedure važe kad su u njihovom interesu, a kada nisu, onda ne važe.
kompletan njihov narativ nakon izbora, gde su oni tu tvrdnju o navodno izbornoj krađi bazirali na fantomskim biračima, je potpuna besmislica. Ja sam ovih dana po društvenim mrežama pokušao da dokažem njima. Oni imaju poslanicu, Nataliju Stojmenović, koja je 10 godina živela u Beogradu i tokom tih 10 godina, 8 godina je bila u biračkom spisku u Vranju za lokalne izbore. Da li je ona fantomski birač? Pa je li? Pa oni tvrde da jeste. Znači, po tom principu. Po meni nije. Zašto? Znači, sad te kao životne okolnosti koje vas vezuju za određene grad. To je vrlo osetljivo pitanje. Jer vi možete sad toj ženi da kažete, znači ona je rođena u Vranju, tamo joj živi kompletna porodica. Studirala je u Beogradu, radila je u Beogradu. Ko ste, ko je bilo ko da njoj određuje šta je njoj centar životnih okolnosti? Ima rodni grad u kojoj živi cela porodica, u kojoj sigurno odlazi više puta godišnje na neke duže periode i verovatno će se u nekom trenutku možda i vratiti tamo. I ima Beograd u kom provodi veći deo vremena. Ja poznajem ljude koji imaju, čiji su životi na taj način tokom jedne, recimo, perioda od godinu dana rasprinuti na 4-5 lokacije u Srbiji. I ko ste vi da sad određujete da li neko ima pravo da odlučuje da... Vi možete da bude... Šta kaže zakon? Puste to hoću da vam kažem. Znači, zakon kaže da možete da imate jedno prijavljeno prebivalište. Tu gde ste prijavljeni, po tom osnovu ste upisani u birački spisak. I ako ste u biračkom spisku, vi imate pravo glasa. I tu se sve završava. Sve drugo, ulaženje u to, a koliko dugo ti tu živiš i tako da, znači, pa ja sam rekao... Znači, onda je besmislena svaka vrsta polemike koja odudara od zakona. Pa besmislena je, znači, fantomski birači su mit. Znači, ne postoje fantomski birači. Znači, vi se, ako ste prijavljeni na jednoj adresi, šta to znači? Po ovoj logici, vama će neko da meri koliko vi vremena živite u tom gradu, da vam ograniči slobodu kretanja, pa kaže, aha, bio si, možeš da ideš 10 dana na more, da odsustvuješ 10 dana iz svog, ako odeš 20 dana, ti već nemaš sad moralno pravo da odlučeš o sudbini. Ja sad karikiram, ali to su potpune... Pa ne, jasno mi je, svi bi mi voljeli da imamo para, pa da smo non-stop na nekim izotičnim destinacijama. Jedini kriterijum za pravo glasa na lokalnim izborima, recimo, je da ste prijavljeni, da imate prebivalište u tom mestu i da ste po tom osnovu upisani u birački spisak. Kraj. Da. I dobro, kada pričamo o ovome, da su ljudi će nagraditi ili će kazniti to na predstojećim izborima i kaže predsjednik da se povećala ta razlika, ali evo kampanja je počela i kampanja traje i za sada trajaće do drugog ili 2-3 dana pred kad se završava i ti rezultati će biti drastičniji u odnosu na 17. decembar. I ako sad uzmemo ovo u obzir, onda smo dalje od one pretpostavke koje smo pričali poslednji put da možemo doći do toga da ponovo bude ista situacija u Beogradu, da niko ne formira vlast. Hoće li biti, završava li nam se to s 2. junom i hoće li početi prestonica da ona i sad funkcioniše, ali hoće li početi u onakvom obliku kako bi trebalo da pokazuje? Tako, ona sada funkcioniše na nivou, ajde kažemo, održavanja, funkcionisanja gradske uprave i grada, ali... Investicioni projekti čekaju rebalans budžeta i čekaju, dakle, uplatu novca iz budžeta za koji mora se uradi rebalans. Dakle, sve je na privremenom finansiranju. Kada imate privremeno finansiranje, nemate prostora za ozbiljne investicije. I to je ono što je problem. Dakle, ja se nadam da će biti završeno 2. juna. Međutim, došlo je do pomeranja u glasačkom telu. S jedne strane, Srpska napredna stranka je zadržala glasače koje je imala i u tom periodu. Sa druge strane, opozicija koja je išla, žalila se u Briselu, pokušala da nasilnim putem uđe u gradsku skupštinu, pokušala na toj lažnoj priči o krađi izbora u koju nije ubedila svoje glasače, jer smo to videli po broju ljudi koji su izveli na ulice, koji su
izašli na ulicu, jer videli smo da ni oni sami nisu verovali da su im izbori ukradeni. Dakle, opozicija izgubila deo glasačkog tela. Nestorović je pokret koji je prešao bio cenzus, on je izgubio deo glasačkog tela. Dakle, od tog opozicionog... Ako njih pitate, oni tvrde da nisu. Pa, oni tvrde, ali ankete govore drugo. Ja sam gledao istraživanja, dakle... Zapravo sve tri frakcije tvrde da nisu. Tako je, ali istraživanja govore drugačije. Ja mislim da su dve frakcije izgubile sve jednog birača. Tu postoji samo jedna frakcija. Tako, samo jedna postoje, ali ona je slabija od zbira koji su imali. Dakle, deo Nestorovićevi glasača, deo ovih opozicionih iz koalicije Srbije protiv nasilja, dakle, formirao se jedan rezervoar potencijalnih glasača koji mogu da prevagnu s obzirom da će biti, ajde da kažem, da se ide na referendumsku atmosferu. Dakle, ti glasači ili mogu da odu u abstinenciju, ili mogu da odu na jednu, na drugu, a možda se pojavi neko treći da ih pokupi. Dakle, kažem, neizvestan je ponovo... Je li izvesno da za ovih, koliko, tri mjeseca, maj, ne, dva mjeseca. Dva i pa, da. Malo više od dva mjeseca da se pojavi neko treći. Pa vidite, možda se formiraju... Kao što se pojavio... Mogu, tako je, mogu da se... Mada nije se Nestorović pojavio u kampanji. Nije se on pojavio... On je radio dve godine vrlo aktivno. Ali vidite, ali on je srušio mit koji su naši ozbiljni istraživači javnog mnjenja, dakle, ljudi koji se ozbiljno tim poslom bavi i ne. Možete da kažete da im nađete zamerku da su promašili u procenama. Oni su, na primjer, tvrdili da u Beogradu gotovo da nema rezervoara za pojavu nove opcije, da su toliko cementirane podele da nema slobodnih glasača. Imaju onih koji su, ajde kažete, trajni abstinenti, prirodni abstinenti koji ne žele da glasaju. Nema te opcije za koje bi oni izašli da glasaju. Dakle, ali ovo što izlazi da su toliko podeljeni i da imaju čvrsto opredeljenje da gotovo da nema prostora ni za promene u kampanji, minimalni je prostor i nema prostora za novu političku opciju. Upravo Nestorović je pokret ih je demantovao i pokazao da ljudi itekako žele da vide i nova lica. Jasne. Na političkoj sceni. Zato kažem, mogu da se pojave... I on pojave... je u proseku oko pet osvojio, ali tako, imate opštine gdje je bilo preko sedam. Mogu, tako, ali mogu, dakle, ima prostora kod nezadovoljnih glasača sa jedne i sa druge strane da se pojavi neka nova lica, neka grupa građana, dakle, neki ljudi koji će oni da prepoznaju. Da li su oni u stanju da dostignu cenzus ili ne? A sad hoću to da vas pitam. Mogu da skinu 1%. E, dobro, ali evo, videli smo na modelu Nestorovića i pokreta Mi kako funkcioniše pokret, grupa građana, inicijativa, kako god da se više ne znamo nikako da definišemo. Grupa građana izlazi na izbore. Dobro. Ali vidjeli ste kakva je struktura takve formacije i koliko se brzo i koliko je ona zapravo krka. To je kad je, da kažem, sve bazirano na jednoj ličnosti, na jednoj osobi, na njenim javnim nastupima. Znači, oni su... S brda, s dola, da kažem, oni su jedva našli... Ma, mnogi se među njih, od njih nisu međusobno ni streli nikad. Pa znate kako, vi kad podnesete listu za republičke izbore, vi morate da imate 250 poslanika. Treba naći 250 imena u roku od nekoliko meseci, a kompletna politika vam se svodi na javne nastupe jednog čovjeka, na njegovu popularnost, na njegovu harizmu i znači, tako da je to je. U tom smislu ja ne verujem da može da se pojavi opcija. Ali ja sad pitam i pitam vas, a šta je to s nama ako je nama bitnija harizma od toga šta vam neko nudi? Jer šta ste vi čuli, evo ajde uzmemo za Beograd, šta ste vi čuli od pokreta Mi, osim onog jako zanimljivog, da ga ne naslovim drugačije, modela za parkinge u Beogradu. Šta ste vi čuli? I da li je moguće da smo mi, da mi gajimo toliko kult ličnosti da nam uopšte nije važno šta vam neko nudi? Nije to samo kult ličnosti, ali znači, kod nas su političke tenzije tolike, politička scena je toliko podeljena da vi ljudi jako teško mogu da se uopšte u svojoj glavi da počnu da razmišljaju lokalno o nekim lokalnim problemima. Vi nemate, kao što imate u drugim zemljama, određene pokrete i grupe građana koji su jaki na lokalu i njih lokal samo zanima. Kod nas su sve to, da kažem, nacionalne stranke. A što mi mešamo nacionalnu i lokalnu politiku? Pa tako, mislim, prosto se nije pojavilo. Znači, kod nas, ja mislim da vi u Beogradu nemate ni jednu listu, niste imali na ovim izborima, ja verujem nećete imati ni na sledećim izborima, koja je samo lokalna lista za Beograd. To su sve nacionalne liste. Svi su one izašli i na republičke izbore i na lokalne. I onda, kad je takva situacija, kad imate samo... Pa ja mislim da jeste. Kad imate samo nacionalne liste i na lokalnim izborima, onda ljudi, ne mogu ljudi u svojoj glavi da
oni ne mogu da stignu da dođu do toga da ima, znači, šta sad neka lista i predstavnici te liste misle o nekim konkretnim gradskim problemima. A posebno što... Ili mnogi ne nude ništa, pa vi kažete, aj bar znam šta na nacionalnom nivou. Sada tu nema govora o ovim izborima 2. juna da će to biti lokalnog karaktera. Znači, tu da kažem, nacionalnost i tu referendumsku atmosferu tih izbora je pre svega podgrejala opozicija. Znači, mislim, oni čak, Dragan Đilas je prvi iskoristio reč referendum. On je rekao da će ovo biti referendum, mi ili oni. Mislim da u takvoj situaciji i to što su radili zvuči kao da su radili u korist svoje štete. Zato što njihova, sve što su radili u ovom prethodnom periodu i to, da kažem, odlazak i traženje strane intervencije bukvalno sa zapada, potpuno ignorisanje realnih problema koje država ima, poput problema sa Kosovom i Metohijom. Znači, ja ne znam da li ste primetili, znači, ali niko sa te liste reč nije rekao na 20. godišnicu pogroma na Kosovu i Metohiji. To je neverovatno za jednu političku listu koja pretenduje da vodi ovu državu. Kada se tako ponašate... Što je nacionalno pitanje, je li od velike važnosti? Dakle, oni se nisu bavili ni tim. Dakle, nemate ni lokalnu ponudu politike, nemate ni nacionalnu. Vidite, malo pre ste pomenuli, dakle, jasno je da nacionalna politika kod običnih građana ima, čak i na lokalnim izborima, ima primat u odnosu na lokalne teme. To imate u dva slučaja. Ili kad su nacionalna pitanja toliko egzistencijalno važna za građane, da su spremni da zanemare lokalna pitanja, dakle ona su potpuno u drugom planu, pa se opredeljuju zbog toga za stranke kojim garantuju i u kojima veruju da će da rešavaju važna nacionalna pitanja, ili u drugom slučaju kada nemaju nikakvih lokalnih problema, pa iz konformističkih razloga se bave visokom politikom. Mislim da je kod nas ovo prvo u pitanju što sam rekao. Dakle, činjenica da postoje svuda lokalni problemi. Dakle, nije nama nigde lokalna infrastruktura i lokalna pitanja nisu toliko super uređena da su svi zadovoljni i da nemaju primetbi i da nemaju otprilike preferencije da je bolje da se ulaže novac u ovo nego u ono. Dakle, već je naša nacionalna pitanja su toliko važne, toliko izraženi, toliko egzistencijalno brinu građane da ipak primat daju onim strankama kojima veruju na nacionalnom nivou. E, dobro, ali evo, kada pričamo sad o tom egzistencijalnom i dobili smo Expo za 2027. Moramo puno posla da uradimo do tada. Od tog Expa očekujemo gomilu para da se slije u budžet Srbije. Dakle, poboljšavate to egzistencijalno pitanje. I onda imate sad situaciju da vam se baš onako prožima i nacionalno i lokalno po pitanju Expa. I sad, ako ćemo da budemo pametni i da kažemo super, daj da spremimo valjano taj Expo, da se ne brukamo na kraju krajeva i da zaradimo te milijarde o kojima priča vlast, poboljšat će nam to standard, daj da uradimo u Beogradu sve. Zar ne bi bilo logično, kažemo svi, ajde da završimo sa pričom prestonice, da se tu formira vlast, da može da krene sve da funkcioniše kako bi trebalo da funkcioniše, da ne čekaju projekti, da ne čekaju investicije, da zaradimo te pare. Šta mi sad radimo? Dakle, tu onda opet imamo odsustvo osjećaja za to šta je za vas dobro. Vidite, raspored političkih snaga je takav da preovlađuju partikularni interes u odnosu, ovo što ste vi rekli, to je javni interes, da se uđe što pre u realizaciju projekata oko Expo, da ne bismo zakasnili, jer vi ne možete Expo da odložite. Znači, on je 27. i 27. To je kao olimpijske igre. Ne možete vi, ako ne završete sve objekte za Expo, tako što je, ajde, tražimo odlaganje godinu, dve. To ne postoji. Dakle, ono što napravite do 27. napravili ste. Da li je tu livada ili nikli objekti, Expo mora da se održi. Jedino možete da se odreknete da preuzme neko drugi, ali to je malo drugačija procedura. Dakle, jasno je u postojećoj situaciji kada su... Sad kad ste to pomenuli, jel bi imali neke penale u tom slučaju? Pa ne verujem da bismo imali penale, ali to bi bila javna, da kažem, javna bruka i sramota za kredibilitet ove zemlje. Možete zamisliti kako bi to uticalo na strane investitore, na ugled zemlje generalno. Naravno, ne trebaju vam veći penali. Ne znam da li postoje ugovorni, mogući da postoje, ali ovo, znači, ta vrsta
narušavanja kredibiliteta i ugleda zemlje, verujte mi, strane investicije, ja mislim u prvoj godini za trećinu bi manje bile nego što su bile do tada, jer šaljete poruku da ste neozbiljni i da niste dobra destinacija za zaposlene ljude. Ali s druge strane, dakle, kažem, raspored političkih snaga je takav da preovlađuju partikularni interes. I to je ono što je problem. Srpska napredna stranka je mogla da formira većinu. Ta većina je bila potpuno legitimna. Vi ako imate jednog posla odbornika više, vi imate legitimnu većinu. Ali procenjeno je da zarad smanjenja društvenih tenzija, spuštanja nivoa tenzija i ove pregrejane atmosfere, da je dobro da se ode na nove izbore, pa je prolongirani datum. Ali šta se pokazalo? Pokazalo se sa druge strane, vi nemate ljude koji su spremni da prihvate tu ruku pomirenja, da se spuste tenzije, već oni su iskoristili onog trenutka kad su pomereni izbori sa 28. aprila na 2. jun, oni su sledeći dan izašli sa zahtevom za formiranjem prelazne vlade i da se ovde realizuje makedonski scenario. Dakle, ne može jedna strana da hladi, a druga da podgreva i da imate efekt hlađenja. Nećete ga imati, nažalost. Pokazalo se da je to bila loša procena. Kažem, sada imamo situaciju. Dakle, imat ćemo izbore, vidjet ćemo. Nadam se da će rezultati biti nedvosmisleni, čisti, da nećemo imati ponovo pokušaj stvaranja postizbornih tenzija i da će moći da se krene, da se realizuje projekat. Ali, s druge strane, imate i osjećaj građana da vlada ima rezervni plan, čak i u slučaju da opet budu tenzije u Beogradu, da će vlada, da će Republika da realizuje Expo i mimo ovih dešavanja u Beogradu, kažem, veliki broj građana ima to neko uverenje da postoji neki plan B i da nije sve prepušteno ovoj izbornoj stihi. I evo samo za kraj, iskreno da ovo da dodate? Pa hteo sam samo, mislim da je to suština problema koju opozicija u Srbiji ima, to je njihovo kritizerstvo, za razliku od kritika na račun vlasti koje prirodno da opozicija radi. I što kod građana izazivaju osjećaj da se njihova politika svodi na ono što gore po Srbiju, to bolje po nas. To je, u to ulazi i ona zloupotreba. Pa dobro, ali to im nije dalo do sada tragedija, rezultata, nije baš da pije vodu. Pa nije, pa ja ne znam zašto oni to rade. Zato kažem, to jeste njihovo, oni to nastavljaju konstantno da rade. Znači, od onih zloupotreba tragedija iz maja prošle godine do, ne znam, tvrdnje da je, recimo, prostor na kom se danas nalazi Beograd na vodi nekad bio lepši, do toga, do sada tvrdnje da... Pa što se nisu te šetali tako kad je bio lepši? Da ovaj Expo neće doneti nikakvu korist Srbi. Pa šetaju su oni po Beogradu na vodi. Pa ne kažeš, što se nisu šetali tako kad je bio lepši? Pa, znači, i oni na sve to pokazuju licemerje. Ponašaju se drugačije. Ne mogu da nađem ovde, video sam negde koji je list bio da opoziciji sad ne odgovara ni ovaj 2. jun da je to izjavio Vučić, ali ajde sad njima ne odgovara ništa, mislim poenta je da oni se za izbore ne spremaju, oni izbore suštinski ne žele zato što znaju da će ih opet izgubiti, ovo što je Marko pričao, znači video sam ja istraživanja kako sada stvari stoje, vrlo izvesno da će neka zajednička lista na koja će biti stranke vlasti, znači SNS i SPS, vrlo verovatno osvojiti apsolutnu većinu. I je li to jačanje od preko 5% o kojima Vučić priča, ali to dovoljno da se sami SPS i naprednjaci formiraju vlasti? Pa evo, Vučić je rekao pre neki dan da bi ta zajednička lista sa SPS-om imala 56% odbornika. Ja mislim da je on tu, da kažem, opoziciju častio sa jednim ili dva odbornika. Mislim da će biti apsolutno u tom smislu stabilna većina. Ista ta istraživanja imaju i ljudi iz opozicije. Oni se za izbore ne spremaju. Znači, oni se spremaju za... Njima će izbori da posluže kao... I ovi izbori da posluže kao povod da nastave da rade ovo što su radili prethodnih dana. U Skupštini, na ulici i tako dalje. Znači, ne spremaju se za izbore. Sad je malo šira ta koalicija. Mogućno šire koalicije u Beogradu. Tu su sad i vrlo vidjeli smo... zaokret politike na lokalnom nivou Zavetnika, to je Milica Đurđević, i sad i oni će biti u toj koaliciji. Te boga mi veliki zaokret Miloša Jovanovića, koji je, sad kad pričamo o tim, izvini, kad pričamo o tim nacionalnim temama, znači to čovjek koji je ušao u otvorenu koaliciju sa strankama koje su, da kažem, progenocidne u smislu onog događaja u Srebrenici. Intencija je, dakle, da se ne rasipaju glasovi, jer vidjeli smo na prošlim izborima bila je, znači, većina od jednog ili dva odbornika, 1% glasova može da vam donese tog jednog odbornika, dakle, da se ne rasipaju glasovi, da ne idu u one koji ne pređu cenzus, pa se posle raspoređuju, zapravo dele se podjednako
o opoziciji u zavisnosti, u procentima, ali ako je sličan procenat, tako recipročno ide. Dakle, intencija je sada da nema rasipanja glasova i upravo zbog toga se i pravi ta koalicija koja će vjerojatno biti i, da kažemo, temelj za metak tog budućeg pokreta koji je najavljen i, kažem, sa ciljem da se generiše nove energije, možda da se pronađu neki novi ljudi, ali da se ne rasipaju glasovi, jer jako je važno da nakon okončanja beogradskih izbora, da imamo čistu situaciju. Ko je većina, ko nije većina, ko će biti opozicija, jer nemamo prostora za nove izbore, za treće izbore, ponavljanje i ne znam nija šta. Malo pre smo pričali koliko nam to štetu nanosi. Dakle, ideja je da se prikupe svi glasovi i da ishod tih izbora bude neupitan i jasan. Da. Hvala na ovom razgovoru, hvala na ovoj analizi. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.